同じでいいでしょう。Poštovani, kako u proteklom periodu niste izmirili svoje obaveze u iznosu od 15.600, bla, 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 ukoliko ih ne izmirite do, dobro, bit ćete isključeni sa vodovodne i kanalizacione mreže. Ma bit će to sve u redu. Evo, mogu ja od kuma da pozovem par. A kad je pa kum bio cici? I ne mogu uopšte toko toga da se nerviram. Ajde, beži budalo. Ajde sada ti da baciš ono đubre i posle kad se vratiš imam jedno iznenađenje za tebe. Važi. Ja, on je tvoj kad se roća. Neće nam smetati do utorka. Ajde, samo skloni vodu sa ringa. Važi. Daj da ti pomogne! Kako ću da mi pomogneš? Možeš da se sakriješ. Se sakri. Objasnit ću ti kasnije. Samo budi tu, objasnit ću ti kasnije. Nemoj da si izašao. Kako ćete me na moju matu? Ja se u svojoj kući neću kriti, znaš? Pa, kad ne budeš podstanar, onda nemoj da se kriješ. E, pusti sad to. Ti misliš da si ja glup, da sam slep, da ne vidim šta se dešava tamo. Ajde, Bože, čovjek je samo došao da radi svoj posao. Nuži samo da radi svoj posao, došao cev dole da ti zameni, šta? Ja ne mogu da verujem što čujem od tebe, stvarno. Gospodine, smirite se, između vaše žene i mene stvarno ničeg nije bilo. A vi, gospodju, ne samo da niste udovica, vama muževi iz ormara izbijaju. A vi, gospodine, vidim, živi ste i zdravi. Da nemate možda neki dokument, ličnu kartu? Imam, jer... Hvala. Živog i zdravog čovjeka u kući imate, a vi mene zovete da vam popravljam cevi. Ja vam ovde više ne mogu pomoći. Smo dužni nešto? Ma, svakako tamo poslu. Doviđenja. Doviđenja. Udovica, a? Što to treba da znači uopšte? Koliko si glup. Da nisi izlazio iz onog ormara, sad bi sve bilo kako treba. Novac. Novac. Razumeš? Kakav novac? Nemamo para, debilu. Da donosiš malo više para u kuću, ja ne bih morala da slažem ljude da sam udovica. Emocija, emocija, razumeš? Na to moram da idem kad nemamo para. Ne kontam. E, aj sedi malo razmisli. Thank you.
Jao, Dejane, izgore nam kuhinja.